sam. Pa jesi odmah Civic uzeo? Da, da, da. Onaj sad prvi. Je li on bio Civic negdje novi ili... Crveni Civic. Ne, on je bio test vozilo, ali bio iz Honda. Da, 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 da. I ovaj, posle toga Touareg i sad opet Civic. Sad smo došli na ove zanimljive teme. Touarega si imao nešto baš kratko. Na par mjeseci. Šest mjeseci, da, da. Šta se desilo? Katastrofa se desila. Šalim se, ne, ja sam Touareg vozio i Cayenne, mislim, znaš i sam, to su ajde identični automobili. I ovaj, pošto imam i čerkicu i sina, čerkica 3 godine, sin godinu dana, i tad kad je trebao, kad je supruga bila trudna, kažem, ajde, treba nam veći auto. Mislim, znaš, više mi je bilo u stvari želja da nešto menjam, realno. I, ovaj, i dobro, ajde, malo više zbog prostora, pošto smo ja i ona iz Kruševca, stalno putujem, da, stalno idete, smo na relaciji, znaš kako s decom, kolica jedna, druga, trotine tamo, imamo milion nekih sitnica koje idu u sve to, i kao ajde da uzmemo veći auto. Dobro, prodam ja Hondu, Civic ovog crvenog, odmah vidim ovog Touarega, malo prešao nešto, 90 i par hiljada je bilo na satu, vazdušno oslanjanje, sve full, ono, komfort sedišta, baš u dobroj opremi, odlično očuvan, kupim kod nas, sve kao uslove ispunjava. Kupim ga i veruj mi, tog trenutka kad sam krenuo da ga vozim, ja kažem, brate, mili, da li je moguće, kao pa sam, da sam ovo uradio. Mislim, znaš, mnogo je teško kad sa, to možda može neko da razume, možda nekad sa novog auta, kakav god to bio, a Civic je fenomenalan, pređeš na nešto polovno, opet kakav god to bio auto, koliko god to delovalo ljudima, znaš, to je Regije stvarno, ono, kao S-klasa u tom fazonu, ali ne, nije mi se svidilo, postoji još potrošnja, je bilo dosta jako, ono, po gradu nešto 16-17 litra je trošio, i ovaj, ja sam non stop, tako se zadesilo, non stop sam bio po Beogradu u tom periodu, i ono, umjesto taj prvi dan, znaš, da budeš ono happy, da skajem, barem ja kad kupim novo auto, taj dan sam, voziš se, misliš si, da. Nije dobro. Da. I odmah sam, mislim, ono, već mi je odmah bilo u glavi da ga prodam, i onda kažem, ajde zbog kanala, napravimo kad je već tu, onaj detailing je bio, pa smo radili folije, odradio sam sve to, i onda, ono, prodao, čovjek došao, veruj mi, nije ušao u auto, broj mi para ispred automobila, mu kažem, daj probaj ga da vidiš kakve, ma znam sve, kaže, vidio sam šta si radio, tako da ga upozno, ono, i tako. I prodaš Touarega i opet Civic. I opet Civic, da. Pa baš, mislim, ovaj sa direktorom Honda, tad smo se čuli, bili, on, mislim, stalno smo u kontaktu, i on mi kaže, kao, ajde, znaš, hoćeš da vidiš nešto šta imamo mi, pa kažem, ajde, nemam pojma, kaže, pa hoćeš Civic da se vratiš na njega, ma, kažem, ne znam da li bi se vraćao, pa kaže, probaj, vidi, kao, znaš, da li će da ti legne auto, i da li je bio, ne znam, vikend neki, ja, samo što sam ušao, ja ga zovem na telefon, kako sam uzeo auto, istero iz Honda, ja ga zovem, rekao, rezervacija, gotovo, to je to. To je to, može. Da, može, da.